Ajde da te čujem. Sutra jedna utakmica za koju sam ja procenio danas u tekstu da može da bude, kako sam napisao, bukvalno odskočna daska. Dakle, posle ovoga što je bilo u nedelju, nama sledi jedan meč gde treba samo da overimo, da tako kažem, početak jedne dobre serije. Tako, imali smo odličnu utakmicu za vikend, pobedom od 4-0, očekuje nas sad, ja mislim, i teško gostovanje protiv ekipe Sinđelić, koja je odlična ekipa, sklop mladosti i iskustva. Potrebno je da od početka prilagodimo našu igru da bi nastavilo ovaj niz. Uvek se teško igra, ti si mlad igrač, uvek se teško igra protiv niških timova. Imaju oni neki specijalni odnos prema Radničkom, u smislu žele da budu bolji. Mislim, nove timove ispod Radničkog. Tako da neće biti lako ni sutra, bez obzira što Sinđelić nije u onoj, da tako kažem, i formi, što se forme tiče, ali i što se tima tiče. Pa tako je, to je teško gostovanje. Ekipa Sinđelić je prava domaćinska ekipa, uvek su nezgodni kad igraju kod kuće, tako da ćemo morati da damo 100%. Jel osjećaš da se nešto menja, da ide na bolje, da ima više vere u vama, više želje, više energije? Pa naravno, to se vidi na terenu. Ja mislim da se to videlo i za vikend, da svi verujemo da možemo, da imamo i tim i želju i volju da napadnemo to prvo mesto. U slučionici atmosfera, ima novih igrača, vi koji postajete stub ove ekipe, verujem da sve ide onako kako bi trebalo da odvede do još boljih rezultata. Pa tako je, većina ekipe je ostala, došli su par igrača koji su odlični momci, tako da je atmosfera u ekipi još bolja. Idemo, da? Pa vidimo. Ajde, srećno. Hvala.